Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobrodošli u emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Tamara Stojmirov i sa velikim zadovoljstvom i ovog petka bit ću vaš domaćin. Naravno, kao i uvek, emisiju počinjemo našim brojem telefona na koji nam se možete javiti. To je neka spona između vas, kraj malih ekrana i nas u studiju. Dakle, 011-415-9800. Linije su otvorene od ovog trenutka pa narednih dva sata. Moj prvi gost za danas, na moje veliko zadovoljstvo, dugo se videli nismo, doktor Vanja Milošević, ginekolog. Dobro jutro, Vanja, dobro mi došli. Dobro vas našao. Kako ste? Dobro. Dugo se videli nismo. Pa bili su godišnji odmori, ali prva ljubav zaborava nema. Tako ja je. Ja sam nekako vezan za ovaj prostor i za ovu televiziju i prvi moj možda javni nastup je vezano za ono što je delokrug mog posla, a to je da nas bude više suvezani za vas, tako da je meni uvijek zadovoljstvo da dođem ovdje. Vanja, ali dobar glas daleko se čuje. Vi ste zaista primer za to. Eto, i sami ste rekli, krenuli ste negde kad, možda kada i mi, to nije bilo baš tako davno. I negde postali ste sinonim zaista za čoveka koji promoviše prave vrednosti i dobre stvari. Hvala vam na tom zapažanju. Verujte da mi je vrlo bitno kada vi medijski radnici bukvalno prepoznate potrebu da ovo nije moja borba, nije vaša borba, ovo je borba svih nas, da nas bude više, jer je to nekako, čini mi se, najvažnije i najaktuelnije pitanje i pitanje svih pitanja. Nije lako, ali ja se uvijek vodim jednom mišlju da je mnogo važno i bitno da stojite iza onog što pričate i da pričate iskreno, otvoreno. I to će se negde prepoznati. Znate, kao i u svakom poslu ima i podmetanja, ima i zamena teza. Ponekad mi se čini da nismo možda ni iskreni, ne mi kao oni koji pričaju ovom, nego prosto ambijent koji stvaramo. Znate, borba za potomstvo i borba da nas bude više ne treba da bude samo mrtvo slovo na papiru, deklarativne izjave. Znate, iza takvih nekih apela, osim nas iz struke, vas iz medija, stoji jedan patrijarh, stoji Srpska akademija nauka, stoji aktualna i vlast, stoji opozicija. Svi se mi nekako zalažemo za nešto što, kažem, je prioritet naš, ali onda kada to dođe do realizacije, uvijek negde nešto zapinje. Ja sam prosto čovjek koji se dao ovome, znate, ostvaren sam po, čini mi se, svakom pitanju, radim posao koji mnogo volim, možda i najlepši posao na svetu, imam porodicu iza sebe, prosto se vodim mišlju, dao sam to ružno što možda kažem, ali možda podneo najveću žrtvu, izgubio sam brata zbog ove zemlje, onda ne vidim ni jedan razlog i ne dam niko da više voli ovu zemlju od mene, kako god se on zvao. Ja ću ovo raditi iskreno do zadnjeg atoma svoje snage. Ako jednu ženu nateramo da ne abortira, nego da rodi, i jedno dete se rodi posle ovakvih priča, pa naša misija je imala smisla. Tako da u tom pravcu borit ćemo se do kraja i nema nam drugi. Rekli ste, Vanja, u jednom trenutku i vlast i opozicija, svi negdje pričaju o borbi protiv, zapravo o borbi za natalitet, ali čini se da se negdje, kao i neka predizborna obećanja, vrlo olako priča o tome i mnogo je lako to reći i popularno je zapravo pričati o natalitetu. Sad, hajde da izuzmemo ljude iz struke, vama to možda na neki način jeste dužnost. Njima nije dužnost, ali pričaju o tome jer je to tako negde popularno. Onda kada, i sami ste rekli, dođe do realizacije, tu za taj. Pa da vam kažem nešto, pre svega narod mora da shvati, verujte onima koji svojim i delom i svojim postupcima, svojim činjenjem stoji iz onoga što pričaju. Ja stalno imam potrebu da to kažem, ne verujte doktoru koji puši da priča o štetnosti duvana, nemojte da verujete doktoru koji se možda nije ni ostvario da priča o lepoti porodičnog života. Znate, prosto, pa i ja do skoro dok nisam imao, to je možda sad onako malo banalno, ali dok nisam imao svoje kuće, nisam znao kolika je ta ljubav prema životinjama. Znate, vi negde morate imati to lično iskustvo. Svima sam pričao s nekim ljudima, znate, kada pričaju devojčice i dečaci od 19 godina da nemaju neko iskustvo, pa kako možete da imate sa 19-20 godina svoje iskustvo? Znači, vi morate u ovom poslu da budete i lično ostvareni da bi to iza čega
stojite i za čega se zalažete imalo pokriće. Ovo ste primetili divno, sve to divno i plašim se da ne ulazim u onu fatalnu priču, a to je da kada se uoči izbora se, ne znam, kreće fasade, popravljaju putevi, a onda kada to prođe, pa prosto narod želi da bude više izbora, da bi se takve stvari više dešavale. I ovde priča za natalitet, mislim da se, i tu moram da budem vrlo iskren. Ja, znate, i moj dolazak ovde pokazuje da ja stojim čvrsto iz onoga što radim, je činjenica da država mora mnogo ozbiljnije, čini mi se sa nekim drugim ljudima, da ovu nacionalnu priču, nacionalnu strategiju sprovodi, jer znate, evo, mi pričamo već, kažem, godinama o tome, a onda nas podaci demantuju. Onda imamo 10.000 porođaja manje nego prošle godine. Znate, onda kako bi stanje bilo da mi onda ne pričamo ovo? Možda bi bilo još i gore. A onda, znate, kad pomislite da sve onda priče o velikim fabrikama, o velikim mostovima, o velikim gradovima, ostaju bez pokrića ako nas ne bude bilo. Jer šta će biti za 50 godina ako se nastavi ovaj trend? Ovde će vjerojatno živjeti neki drugi ljudi, vozit će se putevima neki drugi ljudi u tim zgradama i tim fabrikama će raditi neki drugi ljudi. Da se ne razumemo pogrešno, nemam ništa protiv. Ali, znate, ovo je moja zemlja i ja, kažem, ne dozvoljam da iko više voli od mene. Učinit ću sve. I mislim da puno... I znate šta je tu još vrlo bitno? Evo, pričam u SKAF-u, onako... rekli bi se neformalno, ali o mnogo važnim temama. O ovim stvarima su nepodeljena mišljenja. Narod stoji iza ovoga. Ja neću da dođem u situaciju da ja ili bilo ko rešava ono zbog čega neko debelo prima platu i koji nam kreira politiku. Znate, ja sam paradoksalno, ispričao sam da ženama kojima ja ovde preporučujem da rađaju i zalažemo se svi struke, vi mediji dajete mnogo prostora za to, dođemo u situacije šta onda kada te žene rode? Znate, vi imate sada situaciju da je još uvijek misiona imenica da se upiše dete u predškolsku, pa jeste 21. vek, mi razmišljamo, dovijemo se na 1000 načina da upišemo dete u obdanište. A da ne pričamo o nečem mnogo važnijem, kako dajemo sigurnost tim ženama? Ja sam svedok desetak slučajeva da žene koje su rodile i bile na porodiljskom su došle u situaciju da bukvalno ostanu bez posla. Pa kako im ja to poruku šaljem? Kako im vi poruku šaljemo? Da li je moguće da u nekom ministarstvu ili u nekom sekretarijatu ili u bilo kakvoj ustanovi postoji čovek koji ima pravo da ženi koja je učinila sve i najviše, porodila se, ne omogući elementarno mogućnost da to dete i podiže, vaspitava, školuje. I onda dolazimo u paradoks, ponekad, verite mi, uhvatim sebe, da li ja onda ovakvim pričama zamajavam, možda nekako, možda dajem, znate, lažnu nadu, kao sve će biti super, samo vi rodite, a onda tek problemi nastaju. Rekli ste mi malo čas pre nego što se kamere uključile da vas je zvala jedna pacijentkinja, je li tako? Jeste, i mnogo sam se... Oslanjaju se na vas. Mnogo se, pa znate, da ne bude ovo degutantno, ali niko ovo ne radi zbog neke svoje lične reklame. Ali doista u situaciju da postoje čak i ustanove, postoje ljudi koji, kažem, koji su plaćeni da rešavaju takve situacije. I onda, znate, prvo ne možete da verujete. Prvo vam takva informacija zapara uši, prosto ne možete da verujete da se to dešava. Da je žena koja je se porodila, koja ima drugo dete, došla u situaciju da dobije otkaz. Jer je njen rukovodioc bukvalno dao na neki način dilemu ili ćeš da prekineš to porodiljsko bolovanje ili ćeš početi da radiš. Ja sam ubeđen da svi naši problemi potiču od toga što se deca mnogo rano odvaju od majke. To će psiholozi mnogo bolje. Dovedite divne psihologe pa ćete vidjeti. Možda smo mi i poslednji, ja kažem uslovno normalni, zato što su ipak majke nas mnogo duže i podizale i gajile i bile uz nas. Pa svu ljubav koju na kraju dobijete, svu frustraciju koju dobijete u životu, dobijete ako je niste dobili od majke. To će svaki psiholog da vam kaže. A mi ovde, znate, u svakoj organizaciji vi nemate na prstima jedne ruke takve žene. Strašno me to negde malo iritira kada pojedini ljudi misle da pričamo o ovom
bodemo oči, pa vi stalno pričate o tom natalitetu, pa... Ali onda kažem ovako, vi nemate, svako neka krenu u svom nekom okruženju, pa vi ne znate pet žena koje su se u skorije vreme porodile. Ako su u svakoj zdravstvenoj, u svakoj radnoj organizaciji, vi nemate više od, na prstima jedne ruke da izbere takve žene. Ako je za tu radnu organizaciju problem, ti pet žena, ako je za ovu državu problem, su problem takve žene. Onda ajde odmah to javno da kažem. Onda se ne zalažemo svi za ovo. Pa i rečeno je javno, Vanja. Sjećate se slučaja žena na RTS-u? Apsolutno, apsolutno. A znate, ali ta žena je dobila ukor koju je to uradio. Ja se ne libim da kažem da takva žena ne bi mogla da radi u javnom preduzeću koje mi svi finansiramo. Znate, dolazite u paradoks, mi se ovdje zalažemo za to, a sa druge strane ima ljudi koji nonšalantno kažu, pa dobro, neka rađa za sebe. Pa ne rađa ona samo za sebe, da budemo iskreni. Zašto onda potrebu ima patrijarh da priča o tome? Zašto predsjednik države ima potrebu o tome? Zašto premijer vlade ima potrebu da priča? Zašto svi ministri imaju potrebu da priča o tome? A onda na nekom lokalnom nivou. I onda je ono najvažnije pitanje, kako to rešiti? Ja sam ubeđen da kada na čelo takvih tela, znate, mi smo formirali neki nacionalni komitet, nacionalni savet za populacijnu politiku. Ajde, neću, ima tu časnih ljudi. Poštujem divnu gospođu Đukić Dejanović, koja čini sve. Ali, znate, tu treba da dođu ljudi koji, i kažem, i likom i delom stoji za toga. Koji će pre svega, kad vas pogledaju u oči, da vam kaže, znate, ja imam četvoro, petoro deci, mogu slobodno pričam o tome. I ne libim se da to kažem. Nije to nikakva uvreda za one koji nemaju dece, daleko od toga. Ali ćete pre poverovati nekom koji za sebe ima četvoro, petoro dece, nego nekom ko o tome tek počinje da razmišlja. Znate? Vrlo logično. Kako kaže ona, tuđa ruka nikad neće se tako dobro kao svoje. Jest. I mislim da je prvi korak u rešavanju tog našeg gorućeg, jel da vam kažem nešto, nemojte da mislite da bilo ko od nas nema važnija, pametnija posla nego da ovo je divno mesto, divna kafa, jako jedan prijetan razgovor, ali ako ne pošaljamo poruku, ako tu poruku ne čuje neko, ako treba 100 puta ćemo je reći, jer ja ne vidim ništa važnije od toga. Ako mi neko kaže sada, uključi se u ovaj program i kaže, znate, mnogo je važnije, ne znam... Što se otvorio Lidl. Između ostalog, da, ili, ne znam, sve su to fine stvari i to treba. Ali, znate, ko će da kupuje u tim prodavnicama? Znate, i sad otvaram još jednu temu. Kako izgledaju divno i ti čak mini marketi, maxi marketi u stvari, kako divno izgledaju sve te banke? Ja već godinama pričam, pa evo, i hvala Bogu, treba i neke stvari pohvaliti. Ja volim da bolnice, naše klinike, domovi zdravlja izgledaju kako, makar priliči takvim ustanovama. Mi kad uradimo, skoro sam pričao, renoviranje jednog dela klinike, mi od toga pravimo, euforični smo, pravimo spektakl. A vi skoro na Novom Beogradu vidite, tamo vidite one silne osiguravajuće društva, consulting firme koje verovatno imaju razlog za svoje postojanje, ali šta je bitnije? Mi sad tek dolazimo u situaciju da renoviramo neki klinički centar i naša infektivna klinika nije, od kad sam ja studirao, nije okrečena skoro u nekim delova. Moj otac je ležao tamo, pa smijem to javno da kažem. A usput imate, i to mi je vrlo, jer ja nisam došao samo ovdje da se žalim, ja hoću da pohvalim pre svega svoju struku, ja ne dam na svoju struku, ali ne samo na lekare. Ja sam stalno potencirao na te zdravstvene radnike u smislu medicinskih sestara, koje su nesebiće, koje rade za mizerne plate, medicinskih tehničara, rengen tehničara, laboranata, anestezologa. Znate, to je jedna mašinerija. 99% su to savjesni. Ima i tu, kao u svakom žitu, kukolje, onih crnih mantila, kako ja zovem, i takvi se treba, ali o tome treba javno pričati. Ja neću da dozvolim da prva vest ponekad u novinama bude, ne znam, da je neka sestra ili neki doktor primio mito, da ima takvih i treba javno pričati. Vam kažem, ako je to najveći problem u ovoj državi, onda dajte da pustimo glavu i da crvenimo. Imamo nekog Vanje nekog na telefonskoj vezi, ako se ne varam. Dobro jutro, poštovanje. Nemamo više, jel? Da.
budite strpljivi, poštovani gledalci. Dakle, 011-415-9800, eto, otvorili smo mnoge teme. Vanja, kao i uvek, nekako navikli smo sada u poslednje vreme, kada se sretnemo, sve manje pričamo o tim nekim savetima koje možda možemo da pronađemo tako svakodnevno, a sve više se bavimo nekim, na nekom malo višem nivou. Je li to, pa, znate, ja i to imam običaj da kažem, ponekad pobegnem, taj daljinski upravljač je jedna divna stvar, koji što drugo zadržite tamo gde hoćete, ali sticam okolnosti, sad suda ta priča o tim reality programima, znate, vi imate vrlo malo tog edukativnog programa, upravo tako, i ideja jeste ovakvih gostovanja i meni i mojih kolega, da na neki vrlo praktičan, ali vrlo prizaman način, u smislu prijemčiv, da objasnimo ljudima da odlazak kod lekara ne treba i da bude misiona imenica. Znate, koji je najčešće skopčan sa nekim zakazivanjem, sa redovima. Znate, ja dolazim sada iz jedne velike ustanove gde ispred jednog onkološkog konzilijuma stoji na desetine žena iz svih krajeva ove naše male zemljice. Tim ženama, pričamo o mom onkološkom konzilijumu, je taj konzilijum spas. Jer na osnovu tih odluka će možda njihov život dalje ide nekim tokom. Pa mi se ponekad čini da prosto nismo svesni. Znate, mi se zdravlje uglavnom setimo kada nam je ugroženo. A onda takvim ženama kao da otežavamo stvari nekim administrativnim preprekama, pa ne znam, silnom papirologijom. Ja nekako se vodim mišlju da tim ženama kojima je zdravlje toliko ugroženo, mi svi treba da budemo potpora, da olakšamo da do takvih rešenja koje će dati u smislu daljeg toka lečenja, ona najmanje razmišlja o tim uputima, o tim, ne znam, dijagnostičkim postupcima, da li uradili, nije uradili skena. Znate, zakazivanje u medicini je nešto što pre svega nas, zdravstvene radnike, strašno boli. Zamislite, žena koja je u nekom onkološki slučaj zakazati joj za neki konzil za krajem 11. meseca. Pa pitanje koliko će taj proces da napreduje. I plašim se da i taj deo te gorčine koje mi imamo gledajući sve te programe reality, gde ima jedna ogromna doza agresivnosti, gde vi na neki način nas odvaja od tih važnih stvari. Lepo ste primetili. Što sad da se bavimo vrlo konkretnim stvarima, naš narod gubi silno vreme i energiju, što je najgore, razmišljajući da li je ova prevarila ovog u emisiji, da li je detet ovo ili nije. Znate, nekim trivialnim stvarima, sve po sistemu, ono selo gori, a baba se češta. Dobro, Vanja, ali evo, napravi se jedno dete u realitiju. A to je tek posebna priča i... Malo si ironična, mislim, kada pričam kao, eto, nije dobro, nije dobro, ali oni dadoše svoj doprinos. Ako je, da budemo malo i onako, možda i da se nasmejemo, ako je to bio doprinos realitija i to treba podržati, a ako ćemo da dođemo u situaciju da decu pravimo realitijima i da ih podižemo realitijima, ajde Srbije, onda... Opet ćemo spustiti glavu i opet da crvenu. Znate, ja uglavnom pričam ono što svi mi i znamo i što pričamo. Nisam ja nikakav izuzetak i niko od nas. Znate, svi imamo svoje porodice, svi imamo neke svoje prijatelje, pričamo o ovim stvarima. Neko ima veću mogućnost upravo zbog toga što se pojavi ispred televizije, pa ovom razgovoru može da prisustvuje uz kaficu negde, verovatno hiljade nekih drugih ljudi, pa imamo čak i tu privilegiju da nas vide. Ali ovo su razgovori koji se vode u svakoj kući. Znate, vi okrenete novine, ove novine se čitaju i u vašoj kući, i u mojoj kući, i negdje u restoranu, u nekom kafiću, na nekom poslu. I vi, znate, pročitate, od 90% ovih stvari vi čitate, znate, gledate slike, čitate malo naslove, podnaslove, ono, i skoro da nemate, da se ne obradujete nekom. Ja sam skoro bio na nekom dešavanju gde se pojavilo 5 učenika, najboljih učenika prirodno automatičke gimnazije. Znate, da ne budem neskroman, ispunjen sam bio jednom srećom. To su klinci od jedno 13-14 godina sada, koji su budućnost ove zemlje. Aplauz je bio mlak, oni su bili deo dekor jedne predstave. Sam ja shvatio, a svedoci ste, znate koliko se ja ponekad zalažem da ti naši prvaci tih matematičkih olimpijada, fizike, mi smo skoro imali slučaj, momak je osvojio negdje u Argentini olimpijadu u informatici, znate, mi
patimo ako u odbojci ili u futbolu, ne da je dobro, u futbolu još ne smijem da spominjem, budemo tamo treći, četvrti, mi imamo i dođe i 50.000 ljudi sačeka te sportiste koji su i divni ambasadori naši. Ali znate, dođe dečko iz Argentine, osvoji olimpijadu iz fizike, ja mislim da njega osim roditelja i možda svog učitelja niko nije sačekao. Znate, taj čovjek mora, onda se pitamo zašto nam najbolje deca odlaze u inostranstvo. I iz tog razloga bi mogu puno da vam pričam. Znate, kada doživite da imate, i neću da budem nikad ličan, kada imate dete koje, kao što sam ja, imam ćerku koja je bila najbolji student možda ekonomskog fakulteta državnog u Beogradu, koja se zaposlila, ali koja je sticajem okolnosti morala da ode u Sidnej. Moja ćerka živi u Sidneju sada. Znate, ja to javno kažem, nijedan sistem se nije javni setio. Ne zato što ona je moja ćerka, zato što pre svega oni, njene drugarice, njeni drugovi su bili najbolji studenti generacije. Znate gde koji ih je zaposlili? Zaposlili su ih Pepsi, Kole, Raiffeisen banki sistemi. O čemu mi pričamo? Naše mozgove, našu decu uzimaju neki drugi ljudi. I onda, znate, a na tim njihovim pozicijama dođu opet neki ljudi koji... Mi to treba, o tome treba javno pričati. Ja bih volio da me neko demantuje zbog ovo, da me pozove da mi kaže, je li moguće da to što pričam da isto? Da, nažalost, teško da je to neko moće da... Znate, to su razlozi zbog koga ja i ne želim i ne dam da niko u ovu zemlju više voli od mene. I zato ja smijem javno da dođem i hoću uvek da dođem kod vas i da god me pozovu. Jer o ovim stvarima treba javno pričati. Znate, skidaju se maske polako. Ja niti želim, niti ću ikad ući u politiku. Ja imam častan posao, uzvišen posao na koji sam ponosan i koji ću obavljati dok god imam snage. Ali ne dozvoljavam da više o nekim stvarima pričam u rukavica. Dosta je bilo toga. Ja sam... Neko ko kažem, ko me je brat rođeni izgubio glavu braneći ovu zemlju i ovo Kosovo. Moja čerka je kao najbolji jedan student generacije otišla da živi u Australiji. Sad meni neko treba ovde da priča šta treba da kažem ili ne treba da kažem. Volio bi da taj sedi preko puta mene. Jeste li imali vanju neku situaciju? Pa imam, ja imam te lične kontakte, ali znate, sve se više nosi mišlju da oni polako počinju da bežu od mene. Znate, da se ne lažemo, kada se setnu dva dobra prijatelja, ja sam ubeđen onaj koji čini dobro, onom koji ga ugovara, koji će izrazati kod njega, samo da ovaj spusti pogled ili da pobegne. I onda, znate, to je možda i odgovor na sva naša pitanja. Zašto oni koji su u situaciji da rešavaju ove pitanja, ova konkretno, ih ne rešavaju? Upravo zbog toga. Prvo što nisu lično ostvareni. Što ne stoji iza onog što rade, ali ima još nešto drugo. Znate, kada ste vi svedok kako je neko došao do neke pozicije, taj će učiniti sve da neko ko je uspešan, ko je častan, ko je pošten, da ga skloni, da mu ne bude blizu, on mu smeta. Mi smo napravili jednu strašno lošu selekciju. Svi koji, ne je sada, to traje možda 50, možda i 100 godina. Ja čak imam neku svoju priču da to mnogo duže traje. Ja ponekad kažem vrlo javno i moram to da spomenem, evo udaljili smo se dosta od teme. Skoro je bio proboj Solunskog, 100 godina proboj Solunskog fronta. Na osmatračnici koja je donešena sa Kajmakčalana, koja je prebačena u Pionirski park, ja sam otišao jer je moj deda bio Solunac, našao samo jednu uvelu ružu. Zamislite kakvi smo mi potomci. To su naše dede. E onda sam se pitao zašto. Hajde da budemo vrlo iskreni. Znate ko će otići tamo? Čiji je deda? Plašim se da su možda najkvaliteti, najčasti, najpošteni ljudi ostavili kosti tamo na tom Kajmakčalanu, na Ceru, na Kolubari. A onda ponekad govore drže neki koji, čiji dede, nisu baš bili to. Koji su ostajali ovde. Znate, ima jedan divan fin Siniša Kovačević sa Sveti Georgij ubi vaš dahu. Sve mi je rečeno. Ali, ajde da... Ovo je emisija u kojoj da dopiti. Da, mogu smo i pričati. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Pozdravljam Tamaru i pozdravljam Vanju. Vanju poznajem odlično, a njegovog oca još bolje. I imao sam čast da se družim i sa jednim i sa drugim. Zaustavite se samo trenutak. Molit ću samo kolegi iz režije malo da nam pojačaju ton ovde da bismo vas bolje čuli. Dobro. E, sada možete da nastavite. Izvinjavam se. Čika Vajko, pozdravlja Vanju. Hvala vam puno, Čika Vajko. Mnogo vas pozdravljam. Imam dva pitanja za Vanju.
od mora, velika mora ovog društva, jedno od pitanja, velika mora ovog društva je ova diskusija o nestalim bebama, njegovo mišljenje o tome. Drugo pitanje, šta on misli o kliničkom centru, onoj Atulini što se ne gradi i što već decenijama stoji nezavršena, zašto je to tako i dokle će to tako biti? To je moje pitanje. Hvala će. Evo, pozdravi familiju i drago mi je da ga čujem. Evo, prvo ću biti ličan, moj otac je upokojio već ima 2 godine i ponekad i kao lekar mislim da je i on, kao i većina naših starih ljudi, došao u situaciju da nije dobila adekvatnu medicinsku pomoć u smislu, znate, postoje stanje koje mi kao lekari i ne možemo da se izborimo. Znate, postoje aneurizme, postoje ozbiljni onkološki slučajevi, kada smo i mi nemoćni, to treba javno reći. Međutim, ta nega starih ljudi i bolesnika i pacijenata, mislim da kod nas zakazuje. I to je ono zbog čega sam ja možda i lično ogorčen, zato što, rekao sam to i bezbroj puta, ustanove kao što su Sveti Sava, to treba da budu, jer znam da tamo radi kvalitetan kadar, te sestre koje se, kažem, muče 24 sata, ali ne možete, imate 2 sestre koje su na 24 pacijenata, a onda imate neku odluku nekog organa da ne možete zaposliti medicinske sestre. On se ja rekao direktor te ustanove, ja ne bi bio 24 sata direktor kada bi mi neko zabranio da ja zaposlim medicinske sestre. Ako su u ovoj državi problem zapošljavanja medicinskih sestara, vaspitačica, bilo čega što kreira naš život, onda nastaje treba da bude. Ali evo, odgovorit ćemo konkretno za, iako svi beže od tih odgovora za te bebe. Ja sam bio u jednoj emisiji u kojoj mi je rekla voditeljka da sam možda jedini čovjek iz struke koji je hteo da priča otvoreno o tome. Ja 27 godina radim u najvećoj našoj klinici, jedne u stvari, 2 najveće klinike sa najvećim brojem porođaja. I odgovorno tvrdim sve ovo što pričam sada. Ne zato što ja pričam samo o onom periodu od kada sam ja na klinici. Uglavnom se te stvari vezuju za, kažu, period mnogo pre toga. Ali sada, iz ove perspektive, ja bih volio, i zato me negde i boli, zato što takve pitanje potežu mnoge kontroverze, ja bih volio, prvo, to su ogorčeni, razočareni, ali pre svega ozlojađeni roditeljima sa kojima niko otvoreno ne priča. Ja sam sedao u emisiji sa čovekom koji je bukvalno ubeđen da je njemu neko oteo i uzeo dete. Sad ću vam reći, u 2 rečenice, kako se taj problem rešava. A mi smo, čini mi se, Srbi ponekad skloni da i neku dobru nameru uvek možemo da izvitopirimo i napravimo lošu. Iz dobre namere, a to odgovorno tvrdim, klinika velikih bolnica, tamo porodilišta, da kada se, a to će se uvek dešavati, da vi imate na 1000 žena porođenih, uvek imate jednu komplikaciju, na 10.000 žena, ne znam, 3-4 beba, nažalost, iz nekad, što mi kažemo, nerazrešenih, ali preminu. Te bebe su, po mom ličnom ubeđenju, shvatanju, trebale da budu predate roditeljima, majci i ocu. Dobro. I sad, užasna stvar, tragedija, ali to je jedini način da mi sve ove onda misterije rešimo. Znate, kada se suočite da je to vaše dete preminulo, vi ćete ući u drugu priču, zašto, kako, sve to može. Ali makar nećete imati tu celog života dilemu da li jeste ili nije. Jedna dobra namera, i to odgovorno tvrdim, da u takvim trenucima ne opterećuju majku, porodicu. Zamislite, došlo je da se porodi, a sad treba da razmišlja da sahranjuje to dete. I samo tako jedne dobre, ja pričam o svojoj klinici, za druge ne, jer vi ste dobili ove kontroverze. I da vam kažem nešto, u porodilištima nikad jedan doktor nije tu, nikad jedna babica nije tu. Znate, a mi smo Srbi, da budemo iskreno skloni, da uvek pravimo neke teorije. A ja sam opet mišljenja, nemoguće da za ovih, ne znam, 30 godina, 40 godina, koliko se priča ove, vi niste našli nikad situaciju da su, recimo, taj jedan doktor i taj jedna medicinska sestra, evo, banalno, na primjer, posvađali, pa su jedan drugog hteli da namesti. Uvek su to priče ozlojeđenih,
ogorčenih roditelja, kojima niko nije pokazao preminulu bebu, što je po zakonu bi trebalo da bude, znate, i vi, jer to je vaše dete i kad je preminulo, vi bi trebali da odlučujete, jeste užasna situacija, jeste tragedija. I onda je takva jedna nejasnoća, u suštini sa dobrom namerom, izvitoperena, i sad mi imamo situaciju da roditelji neće da veruju u nešto što se najverovatnije... Znači, znate, strašno je teško pričati s takvim roditeljima. Ja sam imao ideju da takvi roditelji dođu i da vide kako funkcioniše tok jedne trudnice koja dođe na kliniku, kakav ona put prolazi. Znate, dete nije vek na hleba koju vi stavite ispod miške i iznesete iz porodilišta. To ne postoji. To odgovorno tvrdim. Vi znate da sam ja vrlo kritičan, ponekad mnogo više samo kritičan. Ali na takvim stvarima treba staviti tačno. Mi kao zdravstveni radnici, od ministra do običnog građanina, grešimo što sve te slučajeve ne dovedemo u situaciju. Znate, ili smo ih mi krali, ili ih nismo krali. Ne postoji treće. Znači, ajte da o tome pričamo otvorno, iskreno. Ja bih 5 emisija proveo ovako. Ja bih kao neko koji je odgovoran, ne bi mi niko izašao iz ministarstva zdravlja, moje sa klinike, sa ubeđenjem, ili sam ga razuverio, ili on i dalje misli da sam ja lopov. Tu ne postoji treće. A za ovo pitanje za klinički centar, evo ja sam možda u uvodu malo dužem odgovorio, čekao Blajko, vi skoro da vidite, evo ovaj Adam Mall, pored koga prolazi maltene svakog dana, se za 6 mjeseci zgradi. Znate, od jedne rupe bez dna koje nam su, mi sa brda imamo tu sreću ili nesreću da prolazimo pro toga. I vi vidite da 6 mjeseci jedan objekat od, ne znam, 30.000 kvadrata se izgradi od temelja, s tim da su temelji toliko da od njih i ne znamo gde su. A vi imate objekat koji je izgrađen prije 30 godina. Znači, 80% radova je urađeno. Vi ne možete za 5, 7, 10, koliko godina da uradite tu finalizaciju. Znate, to je samo ono o čemu sam ja pričao na početku. Ili imate želju, imate volju, imate snage, hoćete to, ili će se voditi trivialno, znate, lepo ovako popričati, popiti kafu, onda o ovome zaboravimo. Znate, ne postoji to kod... To je možda jedina moja zamerka. Ja bih volio uvek da vi... kažem, medijski radnici, novinari, to je istraživačko novinarstvo, kao što opozicija mora da postoji zbog dobre vlasti. To je neminovno u životu. Vi morate da pratite trag. Ako sam obećao nešto, ja bih volio da me za 7 dana pozovete i kažete, dobro, vi ste pre 7 dana rekli nešto, šta ste umeđu vremenu uradili? To kod nas ne postoji. Svi se prave ludi, svi zaboravljaju da su to negde nekad izjavili. Meni je, ako, ja se inače nisam pobornik tih društvenih mreža, da se razumemo, imam dobrih stvari na tom internetu, ali mislim da postajemo zaluđenici, opterećeni, znate, skoro da više ne možete da funkcionište bez telefona. Ali ako išta postoji, dobro što ostaje pisani trag dokumenta iza svake moje. I za moje emisije koja je bila pre 7 godina u ovom, ne baš u ovom, ali blizu studiju, sam ja pričao o beloj kugi. Ja o tome pričam i pre 10 godina. Svojim ličnim primjerom stojem iza toga. Ja bih volio da je neko iz Google-a šta sam rekao, ne znam, 12. oktobra 2007. 8. godine. I šta su pričali ljudi 2007. 8. godine, a mi se sad nalazimo 10-11 godina posle toga i nismo mrduli ništa. Formiramo nacionalni savet, tamo sede neki ljudi koji vjerojatno za to i dobiju dobru platu, kao što to imamo slučaj. Znate, i ništa se ne dešava. Znate, sad se plašim da, evo, neka ću vas posjetiti, možda za 5 godina, ako bude, kažem, živi i zdravi, da se setimo ovog, danas 13. je li tako? Danas je 12. 12. 12. oktobra 2018. godine, ajde se da za 2 godine, da li su te žene koje su umeđu vremenu porodile? Šta se desilo s tim ženama za 2 godine? Za 2 godine ta deca krenu negdje u obdanište. Da li mogu da ih upišu? Da li su dobile rešenja? Da li su ti muževi na neki način... Znate, mi pričamo o tome da tim ženama treba omogućiti da biraju klizno vreme, da ga prilagode podizanju deteta koje je nominalno najvažnija stvar u razvoju tog deteta, a onda dođemo u situaciju da tamo neki rukovodac kaže, ma to što pričaju oni, to je za novine, za televiziju, ali ti
kad dođeš odima, mi dođeš u 7 sati. Ja sam pre dve nedelje vozio, jeziva jedna priča, mislim jeziva, lepa je priča, hladno je to ono prvo jutro kad je bilo 4-5 stepeni, vidio majku sa detetom, stao, i ono što je paradoks cele te priče, da ta majka mora da radi od 7 sati. Znači ona mora u pola 7 da to dete smesti. Ne može niko da me ubedi da će ta njena firma, da pre, a pekarska industrija, da će da propadne ako ona dođe u 9 sati. Zar taj rukovodioc, sve i da mu zakon ne dozvoljava, ne može da pozove tu majku i da joj kaže ne, ti nećeš raditi od 7, ti ćeš raditi od 9, jer ćeš imati vremena da to dete lepo obučeš, odvedeš do obdaništa, da budeš mirna. Da vam ne pričamo da u velikim sistemima u svetu, vi imate sada situaciju da u okviru firmi postoje obdaništa. Da ne pričamo o tome da imaju egzile za svoje životinje, domaće životinje s kojima mogu da se igraju. Mi pričamo o obdaništu, koje kod nas još uvijek misluje na imenice. A u svim velikim sistema, evo čak i u Beogradu, provjerite ovo, da vidite da li ste. Imate kutak, jer su shvatili neki pametni ljudi da će ta majka biti rasterećena brige o detetu, da će biti produktivnija, da će bolje da radi kada zna da se neko dole igra u nekom finom ambijentu sa njenim detetom, pa tu su animacije, jer ta deca moraju da se socijalizuju, da se uključe u škole, da u sisteme, u kolektive. Hiljadu stvari ima, sam za zašto ta deca moraju da se uključuju. Ali onda će majka da da sve od sebe. Šta mi radimo? Pravimo robove od tih majki koje trče nezadovoljne posle u nekih i baš će njoj biti do nekog velikog, neke velike produktivnosti, jer će svaki minut razmišljati da li je dete ostavljeno, da li je dete upiškljeno. Mislim, znate, ajde da budemo iskreni na tome. Onda imamo čitavu generaciju frustrirane naše omladine koja se tuče, koja ulazi bejzbol palicama, koja sa 13-14 godina hoće da rešava jednu ogromnu količinu agresije. Zašto su deca agresivna? Pa zato što nisu dobila tu ljubav negde iz porodice, najvažnije od majke. A kako je nisu dobili? Pa odvojili smo tu majku sa godinu dana. Ne može niko da me ubedi da majka sa godinu dana nije potrebna detetu. Pustite vi meni priče da je u Nemačkoj sistem takav da je sa 6 meseci. Znate koji je odgovor u neposrednoj komunikaciji? Evrope se hvatamo samo kada nama odgovara. I u lošim primjerima. Kad sam razgovarao sa čovjekom koji kreira našu politiku, tu socijalnu, i rekao, pa znaš što je u Nemačkoj običaj da sa 6 meseci? A onda mu ja kažem nešto, kada slučite, nemojte meni pričati, ja sam bio oženjen sa Nemicom. Mi smo drugačiji mentaliteti. Ne može naše dete, i ja neću da budem Nemac, ja neću da rađam ovde Nemci. Mislim, nemam ništa protiv. Ali naše dete, ne može niko da me ubedi, ne naše, nego svako dete, će normalnije, zdravije biti. Pa mi ga tim, znate, to je kao brušeni dijamant. Ako ga ne obrusite na vreme, onako kako treba, on će samo biti jedna gomila neke vredne rude koje neće imati nikakvu vrednost. Zašto je dijamant vredan? Zato što su ga brusili najbolje, izvukli iz njega ono najbolje. A šta mi sa detetom od godinu dana hoćemo da se neko drugi bavi? Da vam ne pričam, i te vaspitači su tim, imaju iste te svoje probleme. Sad one treba se bave svojom, tuđom decom, a svoji su isto negde sklona. I vrtimo se u začaran krug. Znate kako se takve stvari rešavaju? Verujte mi, za mesec dana. Ali treba dovesti pravi ljude, koji su iskreni, koji kaže stoje svojim, da ne pomislite da se ne daj Bože kandidujem za to. Ali koliko... Dobro, biste prihvatili tako naštovanja? Koliko? Nikad. Znate zbog čega? Zato što bih hteo da imam odrešene ruke. I to ga se ja plašim. Ja neću, kao što, neću da se postavlja pitanje da li sam ja lojalan i da li sam ja dobar. To se valjda podrazumeva. Ja neću da dođem u situaciju da se mi pravdamo da smo dobri. Da li smo mi takva generacija? Mi se stalno nešto pravdamo. I hoću da se podrazumeva da imam dobru namjeru. A ja stalno sumnjam u tu dobru namjeru. Svakog. Znate, vi sada imate jedan strašan paradoks da kada vam nešto neko dobro učini od onog šalterskog službenika, od onog na parking servisu, vama prijatno. Vi se čudite dobrim stvarima. Koliko smo mi šizofreni postali? Mi smo zamenili dobro za loše. Imamo neku na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Ajde, pokušat ću još jednom. Dobro jutro, poštovanje. Jel imamo nekoga na vezi ili nemamo, kolega? Šta kažete? Morat ćemo kraće da budemo... Pa dobro, ne. Čim se pojavi slušatelj i gledatelj, odmah vas prekidamo da... Dobro, dobro. Vanja, evo ono što se da primetiti, recimo kada gledamo vesti na internetu, sve češće su slučajevi vratili se na selo i tamo zasnovali porodicu.
Meni je lepo da pročitam te priče. Odustali čak i školovani ljudi, završili fakultete i tako dalje. Imamo slučajeve ljude koji odlaze preko, imamo slučajeve, evo ovako, vraćaju se svojim korenima i tamo se negde snalaze. Razumete otprilike zašto se to dešava? Priroda je neminovna i toliko nam daje dobrih signala, znate, toliko nam nekad pokazuje šta je... Kao po primjeru ovih uragana, znate, vi hoćete da negde prirodu na neki način ograničite da je sputat, ali ona ima svoje neke prirodne tokove. Tako i ovo. Mi sve pokušavamo da tu prirodu, ali ne misleći samo na prirodu, nego prirodu i ono našu iznutra, ono što jesmo, od čega smo satkani, baš od tih dobrih stvari. Znate, ja neću da dođem ovdje u emisiju da širim defetizam, neću da širim negativno. To su loše stvari koje mogu da se reše, pa zato. Ali mi smo u suštini, ja ne dam na to, mi smo kao narod dobar, kao ljudi dobri. Ja neću da mi na slavi kolabira žena i zamislite ko je prvi pritek u pomoć. Francuzi koji su bili turisti na slavi. Za mene to poražavajuće. Znate, možda su, ovo je možda razmišljaj za neke mnogo pametnije ljude od nas koji kreiraju naš život. Da se konačno uzmu u pamet, da shvate da i taj reality program, neko će ga hvaliti ovo, ne čini dobro svom detetu, jer svoje dete će uvesti u tu priču da po ceo dan gleda ko šta radi. Znate, ulazim u nečiju dušu, u nečiji um. Toliko lepih stvari. Pa život je tako kratak, toliko stvari ne možete stignuti u toku dana kad hoćete da odredite sve. A ne da živite tu život. Znate, zanemarujete svoje roditelje negde stare, a gledate tamo neke parove. Znate, koji činite parove? I onda dođete u situaciju paradoksalno da bukvalno to, da dođete u jednom trudu kažete pa gde je da se vratim svoj korijen. I zašto svi hoćemo? Ali nažalost, svi se vraćamo u neke pozne godine u svojim korijenima. Ja shvatamo da nemamo tih korijena. Šta smo mi? Ja sam imao neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Veliko poštovanje za vas i za vašeg gosta, doktora Vanju. Saša iz Kladova. Evo ja ću prvo da dam jednu opasku, a poslije ću da postavim konkretno pitanje doktoru Vanji. Kažete, Saša. U Kladovu je za kratko vreme smenjeno 7 rukovodioca SNS-a sa vlasti. Dešavaju se jako velika previranja unutar Kladovskog SNS-a, a sve iz jednog prostog razloga. Pre 3 godine Kladovski SNS je dobio izbore tako što je ugledni kladovski hirurg dr. Borislav Petrović, koji je jako cenjen u opštini Kladovo, koji je spasio mnoge živote, koji svoj posao radi revnosno, slobodno mogu da kažem što je većina mišljenja ovdje u Kladovo, jer je Kladovo jako malo mesto, svi se poznajemo. Dobro. On je založio svoje ime, svoj ugled kao profesionalni hirurg, kao lekar, kao humanista, kao neko, eto, takav. I na kraju, kada je SNS dobio izbore ovdje u Kladovu, doktor se povukao, postoje direktor bolnice, a politiku da nam kroje ostavio i nekim ljudima polupismenim koji su kupili diplome, koji su bandetski nastrojeni, koji su opljačkali fondove i danas rade to i tako dalje i tako dalje. I zato su se i desili tih 7 previranja. Hajmo pitanje, Saša. Doktore Vanja, ovo je i pitanje, a i ujedno savjet. Znači, slobodno nastavite sa vašim delovanjem. Vas pratimo i uvažavamo. I dajte mi stručno, da li vi mislite uopšte da treba neko ko je eto profesionalac kao što ste vi, da se upušta u te političke probleme i da daje svoje ime i tako dalje. Evo vidimo i ugledni lekar, znači tu u Beogradu je također dao svoje ime, da, a sada u stvari neko drugi komanduje Beogradom. Dobro, hvala sa što ste se javili. Evo, Saša, hvala vam. Prvo, hvala na divnim rečima i verujte mi, meni mnogo više znači to da negde se prepoznaje ta, meni se iskreno čini iskrena borba u koju sam ušao, zato što, kažem vam, sve imam u životu, ostaje mi samo da svoju ljubav prema svom narodu dokazujem i delima, ne samo rečima. Da sam hteo da se bavim politikom, vjerojatno, ja sam odavno prešao 50. godinu, odavno bi vjerojatno bio mnogo možda bogatiji i uspešniji, ali niti hoću, niti mi pada na pamet. I stalno to potenciram, mislim da belim mantilima, doktorima ne treba i nema šta da traže u politici. Politika je jedna sama po sebi prljava stvar i mislim da mi kao lekari,
upravo zbog toga što mi ne smemo da gledamo tako usko, mi ne smemo da se uključujemo u nijednu stranku, evo ja prvo to nikad nisam uradio, niti hoću, ali smo upravo pozvani, baš zbog te svoje čistote koje treba da imamo i zbog privilegije da nam je dato, da nam ljudi veruje. Jer, znate, vi ste sad spomenuli Kladovo, skoro sam i bio tamo, kada vas na ulici prepoznaju ljudi, kada vam se, znate, privilegija da vam neko da svoj život u svoje ruke, život svoj ili svog najbližeg, a često smo svedoci toga, nema uzvišenije stvari. Znate, politika je nešto drugo, ja u to neću da ulazim. Mi ne smemo da izneverimo to, da vam je neko dao život, pa šta važno imate? Znate, zamislite ti pedijatri koji, kada imate problem s detetom, to je ponekad najveći problem koji vam se čini, pa dođete kod nekog pedijatra pa mu date dete u ruke. Kako vi tom pedijatru da ne verujete? I mislim, nije slučajno što čuo sam negde podatak da je u prvoj skupštini za savezu bilo preko 150 lekara. Naš narod i dalje veruje lekarima i verovat će dogod postoje takvi lekari koji su časni, a većina ih je takvi. Ne smeju i ne trebaju da traži ništa u politici, ali moraju da se pitaju upravo to što ja pričam. Besplatno, jer ja ne radim ovo, ja nisam član ni jedne stranke, nisam član ni jednog upravnog odbora, nisam nigde član, ali baš zato što nisam nigde član, ni od koga ne zavisim, imam pravo da svuda dam svoje mišljenje onako kako ga pričam javno ovde na televiziji, verujte mi, tako pričam u svom okruženju, na svom poslu, ali ne treba da budem ja adresa. Mislim, meni je to intimno drago. Kada me zaustavljaju žene na ulici ili me zovu telefonom zbog stvari koje treba da rešavaju oni koji su za to plaćene. E zato treba lekari da dignu glas, da kažu svoj stav, javno, ko što je kada kažu. Jer ako smo pozvani da nekom život zavisi od naše odluke. Ja često polemišem sa nekim ženama iz nekih nevladih organizacija koje stalno misleći da se ja zalažem za protiv abortusa, to javno kažem, protiv tog veštačkog prekida trudnoće, ali ne iracionalno, nego racionalno. Kažem jednu rečenicu sledeću. Ako mi već verujete, kada je u pitanju vaše zdravlje u smislu tumora, ciste, ne znam, maligniteta, kako mi ne verujete da želim vama najbolje kada vam kažem da nije za vas zdravo, jer od najmanje smo se dotakli te teme danas, da prekid trudnoće, veštački prekid trudnoće je atak za organizam. Znate, onda se ućuta. A nemojte meni da pričate koji sve što ima u životu je vezano za žensko. Majka, sestra, žene, pa čekaj, kažem u šali, i moje kuće je ženka, šta ćete više, moje ćerke koje je obožao. I sad zamislite, ja treba da budem neki ženo mrzac time što im pričam o lošim stvarima koje mogu da im se dese. Jer znate, nije samo lekar onaj koji vam prepiše lekove. Ja kažem, zamislite da vas vidim negde na nekom Simsu sedmog sprata, hoćete da se bacite ili da skočite. Pa ja sam taj koji će da vam pojede da pruži ruku. Ako mi verujete, tada i tada mi dajte ruku. Dajte mi u situaciju kada je vaše zdravlje po pitanju prekida trudnoće. Eto, skoro nam je cijela emisija prošla, nismo se dotakli. Imamo još jednog gledalca na vezi, da. Dobro jutro. Dobro jutro. Pričat ćemo neki drugi put i o tome, da. Dobro jutro, poštovanje. I kada za vas? Kažite, hvala. Šta bi da pitam za sita, da li možete da u Skupštini za dinju glas da daje više glasene za pacijente, za lekom, za ovo, da ne pođete sve na pare, nego da budu uretni na rekom. Jeste loša veza, ali sam ga razumeo da većina lekova, odlično pitanje, većina lekova, ne većina, svi lekovi morali bi da budu besplatni, jer ja sam mišljenja da je zdravlje kategorija koja nema cenu. I kada mi neko priča o zdravlju i o tome da dolazim u situaciju ako nemate para, to je često floskula koja se čuje da skoro da ne možete, nemate šta ni da tražite po pitanju toga, ja se uvijek setim jedne najkvalitetnije klinike možda na ovom svetu koja je u Izraelu, gde samo po medicinskim indikacijama imate prioritet. Znači, i onaj beskućnik koji je pao negde ima bolji tretman nego predsjednik države ako je to medicinska indikacija. Ja bih volio da naše ustanove funkcionišu i treba da ustanove to. Jer znate, kategorija da vi ne možete da se lečite ako nemate para. To je pitanje bilo da li lekovi treba da se plaćaju. Ne, ni lekovi, ni sve što je vezano za zdravstvo ne treba da bude nešto što ima cenu, jer morate da priznate dve su kategorije koje nemaju cenu, a to je život i zdravlje. Hvala.
Sve ostalo možemo da pričamo i da se dogovaramo i da tražimo najbolje rešenje, ali kad je bolest u pitanju i zdravlje, to je jedino što nema cenu. Valjda, sada mi smo ovde rekli mnogo istina, tačnije vi ste ih rekli. Kako neko da pričamo sada o natalitetu i to će biti negde pozitivno, treba da bude pozitivna poruka za kraj našeg razgovora, ali istina je surova sa jedne strane. Potvrdili smo sve ono o čemu se priča negde po kuloarima, a to je da danas ne odgovarate poslodavcu ukoliko želite da rađate i tako dalje. Gde sada da nađemo taj negde motiv osim ono što je prirodno? Da, da. Pa evo da vam kažem nešto, prosto sam ubeđen. Znate, kao što ne možete da sakrijete nekad, kažu, siromaštvo, kaša, ljubav, da ovakve stvari ne mogu da budu dugo potiskivane. Da, evo, kao što smo u 3-4 javljanja čuli da se ljudi hoće da čuju ovo jer ovo je istina. I verovatno će se neko dozvati pameti, shvatit će da sve ove priče i sve ovo o čemu mi uglavnom trivialno gubimo vreme su manje bitne i manje važne od onog što čini život. A život je to da smo se mi pogubili po tim nekim reality programima, da smo zapostavili te svoje roditelje, da smo se pogubili u nekim materijalnim stvarima, pa smo se, vi imate situaciju da puno žena mladih u tom reproduktivnom periodu, ne da ne razmišlja o potomstvu, nego razmišlja gde će da ode na letovanje, koji će auto da kupi, čime će da zadovolji svoje neke bolesne fantazije. Znate, jutro sam gledao emisiju o korektivnim hiruškim intervencijama, u smislu plastične hirurgije, pa nama sa jedne strane cveta plastična hirurgija, na svakom ćošku se javljaju kao gljive posle pečurke plastične hirurgije, a vi imate ovamo suštu potrebu da porodilišta vam se gase po Srbiji, da kada otvorite porodilište u Lazarevcu, od toga pravimo bauk. Ja hoću da svako mesto u Srbiji bude spremno da napravi jedno porodilište. Znate, privilegija rađanja je velika stvar za svakog. Nije privilegija samo majke, nego svih nas, jer na kraju, kada mi neko kaže da to žene rade samo iz svojih sebičnih razloga, ja kažem, pa zamislite, pa mi sada ne bi bili ovde da su naše majke razmišljale tako. Tako je, Vanja, postoji li nešto, neki, evo pričate sad, pomenuli ste porođaj koji pamtite, koji vam prvo padne na pamet kada se pomene to, vaša struka i sve ove neke lepe stvari? Ajde, podelite sa nama. Evo, sad ću vam odmah reći iz glave. Žena se zove Mira Arambašić, to je žena koja je rodila 15 dece, koja je usput i ja se nadam da sam i deo njihove porodice u smislu tog prijateljstva. Znate, taj njena potreba za većina žena to nije mogla da shvati. Za 15. detetom je toliko bila velika da to 15. dete je rodila na moju slavu, a ono što je bilo, i zašto se sećam toga, ne zbog tog podatka, nego mir koji je ona unela u porodilište i na to naše odelenje. Meni su posle babice pričale, u trenutku kada je ona došla na odelenje, čini mi se kao da je neki čudan mir zavladao. Potreba takve žene da rodi toliko dece je za mene fascinantna. Znate, ne treba puno da budemo pametni da se vratimo u dva kolena iz nas. Pa naše bake su do skoro, bake, pričamo o bakama, je skoro svaka je rodila 7, 8, 9, 10. To je pre 50 godina bilo. Gde smo mi sada? Da, ono što bi rekao Momo Kapor, da budem sad malo duhovit, naša žena kada bi htela, mogla da bi rodila bi pola deteta. Ali cela poenta priče je da smo se mi negde pogubili, da smo za 50 godina, kao da neko hoće da nam promeni taj kod, kao da ono što je bilo pre 50 godina više ne važi. Znate, ljudski vek je strašno kratak. I znate šta je još i najgore? Što je takva žena i ta njena porodica, između ostalog, nije prepoznata od ove države i od ovog društva kao nešto što... Oni su skoro imali jedan ozbiljan problem da su hteli da ih isele iz stana. Još uvijek nisam siguran da smo to uspeli da rešimo. E, to je ono o čemu se ja konkretno bavim. Ako takvu i te porodice ostavimo na milost i nemilost, znate, onda... Kakva bi bila sada poruka sa ovog mesta? Znači da mi jedno pričamo, drugo radimo. Ja to neću tako da. Hvala Vanja, mnogo neizvojeno vreme. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Ostanite uz program Naša Balkan televizija.